Gicko! Gicko, gde si? Gicko! Gudu, gudu, gudu! Šta želite? Čitao sam knjigu. Otvori kutiju, Gicko. Izvolite. Ajde. Gicko, otvori kutiju. Evo. Kako me boli glava. Da li od sunca, da li od kutije. Aha. To su Midine ruke. Ukrali smo ih iz sveta duhova. One sve pretvaraju u zlato. Kako to? Šta je ovo? Zanimljivo. Sve pretvaraju u zlato. Da li je to moguće, gospodar? Moguće. Kako se usuđujete? To više nisu Midine ruke. To su virus ruke. Uništili su mi naočare. Kako sam besan. Ne razumem. Šta ne razumeš? To su virus ruke i one šire viruse. Je jasno? Vremenski satelit broj 3, koji sada vidite, napravili su naučnici iz celog sveta uz pomoć najsavremenije tehnologije. Napravljen je da bi kontrolisao vreme. Može precizno da predviđa vreme. Može da izazove kišu u pustinji i da održava konstantnu temperaturu kako se led ne bi topio na južnom ili severnom polu. Satelit kontroliše padavine i vreme veštački. To vam je jasno. To znači da sneg može da pada u našem komšiluku čitave godine ako satelit tako kaže. Ma naravno. Samo što se on ne koristi za pojedinačne slučajeve. On koristi čitavom svetu. Da. U davna vremena ljudi su pravili rituale za bogove koji su kontrolisali vreme. Da, ali to je bilo pre razvoja nauke. Nauka naše živote čini udobnijim, jel tako? Ali Šajni, umirite se. Mnogi ljudi su patili zbog suša ili poplava u cijelom svetu. Ali nekako mi se ne čini ispravnim kontrolisati prirodu uz pomoć mašina. Da znate, bogovima se to neće svidjeti. Nisi li ti malo prestar da bi govorio tako, Pa ne znam. Dobro, u redu, idemo u sljedeću prostoriju. Idemo, doktore. To mora da je zabavno. Zabavno. Meteorološka služba, jel? Glupane jedan. Ništa ti bolje nije palo na pamet, jel? Čekaj, onaj ko kontroliše vreme vlada svetom. Pa da! Vladat ću svetom! Onaj ko kontroliše vreme vlada svetom. Loša stvarno ume da se izrazi. Šta vi gledate? Nešto vam se ne sviđa, a? Onda tako kažite. Zaboravio sam. Vi nemate usta. Sram vas bilo. Ma ovaj put ću da vas pustim, ali nemojte to da radite nikad više. Što to radite? Bole mu. Pa ne moram. Šta?
Draga deco, obratite pažnju. Evo, odavde se nagleda i kontroliše vreme u čitavom svetu preko vremenskog satelita broj 3. Eno je tetka. Odeća će se brzo osušiti. Na vremenskoj prognozi su rekli da je to dobro za veš. Gotovo je. A? Tu si, Japi. Dođi da te okupam, srce milo. O, Bože. Je li prema tebi ovako fina? Doktore Park, imamo problem sa kompjuterom. Satelit broj 3 radi svojno. Šta govorite? To je nemoguće. Nismo sigurni šta je uzrok, ali ne možemo da kontrolišemo sistem. Provjerite da nema virus. Neka svi budu u pripravnosti. I s mesta pronađite uzorak, jasno. Brzo, rekao sam. Šta se dešava? Promenit ću vreme u ovim regijama. Dobro. Ali vruće. Šta? Da nisam bio preglasan. Dobro, bit će tih. Šta se to dešava? Zašto je tako mračno? Na vremenskoj prognozi su rekli da će ceo dan biti sunčano. Moj veš! Ne! Moj veš! Sve mi je odletelo. Šta se dogodilo? Jesam li ja to zaustavila kišu? Imam li ja to specijalne moći? Ne, to nije moguće. Ja hoću da budem normalna. Šta mora da je u pitanju slučajnost? Nemoguće je da ja imam neke moći. Moj veš! Znači, ipak nisam normalna. Nisam normalna. Šta je ovo? Šta se sad dešava? Ne mogu da verujem. Imam moći. Ma ja se zato do sad nisam udala. Pa pogledaj šta se to dešava. Oblaci se smenjuju sa suncem, pada kiša, a veš sam tek oprala. Šta sad? Ne mogu da verujem, počeo je i sneg da pada. Moj veš, ne mogu opet da berem, moj veš, ne. Doktore Park, u čitavom svetu dešavaju se vremenske abnormalnosti. Provjerite kompjuterski sistem. Kompjuter unosi podatke svojevoljno.
Zar još uvijek niste utvrdili u čemu je problem? Ne možemo da otkrijemo uzrok. Šta će sada da se dogodi? Kompjuter će se uskoro vratiti u normalu. Stvarno tako mislite? Da upriličimo neki ritual, a? Nemoguće je kontrolisati zakone Ti to prirode. ozbiljno, jel? Samo se zezam. ha. Imate poruku. Jel? A, to je Yang. Trle, idemo. Brzo. Šta? Ne, a? Dobro, pustite me, ne vucite me. Ajde. Kakav sneg. Da. Jo. Znači, a Jan komu ima problema sa vremenom? Oh, Da, onda je jasno kako to radi. da. Loše. Ma loša. A? Šta? Sneško. Ja vidite Sneško što je slavno. Šta je ovo? Tetkice, Da, tetkice, kako tetkice? razbolećeš se, molim te, idi unutra, tetka. Samo ja mogu da zaustavim ovaj sneg. Ja ću da zaustavim sneg svojim moćima, ne brinite. O čemu ti to govoriš? Baš danas sam otkrila da imam te posebne moći. Zaustavila sam kišu i treba da zaustavim sneg. Ne mešajte se, idite unutra. Nemam pojma o čemu priča. Brate, ajde, idemo unutra. Za mnom. Idemo, ajmo, Trle. Idemo. Ajde, požuri. Čekaj. Ajde, bre, debeli, ajde. Nemoj da me vuci. Šta ti je? Dobro, spremni. Spremni? Da. Gonji, jem, dori, a Yang. Odavde se kontroliše vreme. Sve izgleda tako normalno. On se sigurno krije tu negde. Držite se svi! Držite se svi. Hajde u napad! Bukvalista! Ah! To je bilo opasno. Gledaj kuda ideš. Ja. A, ovo neće biti dovoljno. Virus fruke, napravite strašnu oluju. Oj. Šta je ovo? Šta? Držite me svi, hajde, držite me svi. Doviđenja, vidimo se, javite se. Doderi. Ajde, Yang, držimo te. Trebalo bi da samo... A, šta? Imate neki plan? Imate neki plan? Onda da upotrebimo braću Gonši.
Evo, požuri. Hajde, brzo, da Mora da požurimo. kontrolišu vremenski satelit odavde. Najbolje je da požurimo, hajde. A, Šta? Opet ja. Pomozi mi sada. Sama sam. Argo, brzo, pomozi streli, Argo. Koliko je daleko ide. Gde sam otišao? Moj krevet plovi, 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 moj krevet plovi. Valjda smo stigli na vreme. Jo, šta je ovo? Kompjuter je zaražen. Pa pokušaj ponovo. Ni 100 pokušaja neće vam pomoći. Nimfo. Bravo, Nimfo. Ma koliko da se trudite, gotovi ste. stvarno tako misliš? Konči? Ovo tražite. A Yang, gotov si. U redu. Virus ruke, pošaljite zvu vražbinu. Shiny, A Yang bumerang. A bumerang. Gorši, u pomoć! A misliš da će to upaliti? Gorši, nauči ja Yanga pameti. A sad Nimfu i Sori, da vidimo. Peci, peci, pec. Prvo Sori. Sada biramo da li Nimfu, da li... Ostala i Sori. O, peci, peci, pec, peci, peci, pec. Sori. Navali. Nimfo, baci vodenu bombu na prozor, brzo! Važi, Baci je. važi. Wow. Wow. Konši, oslobodi Ajanga i Shiny od vražbina. Ne, na tebe je red, Gicko. Ne bih rekao. Gicko! Ne možete me uhvatiti. Šta Nimfo, ovaj put ti... Nećeš me uhvatiti. Vidi ovo, ajde, brže malo! Brže! Kompjuter ponovo radi! Ha! Vreme u svakoj zemlji se stabilizovalo. Živ sam. Šta? Šta je ovo? Doktor je rekao da je pravo čudo da se nisi smrzla, tetka. Je li sneg prestao da pada? Onesvestila sam se dok sam se molila. Da, napolju je sunčano. Stvarno? Da, mnogo je. Uspela sam. Ja nisam običan čovek. Tetka, nemoj da umreš. O, samo spava.
gospodaru, ovaj put da Stani! Umoran sam od tvojih izgovora! Neću više ništa da čujem, jel jasno? I je li to sve za ovaj put? Šta? Ha, ovo je stetoskop. Ovo je Nije vam stetoskop. dobro. Nije vam dobro. Savjet ne postoji. Ovako brzi otkucaj srca znači da ste uzbuđeni. Smirite se. To nije dobro za vaše zdravlje. To je prečica za visok krvni pritisak. Treba da smanjite alkohol i da jedete 3 puta dnevno. Šta? Čujem još nešto. Aha. Prasac, opraštam ti. Volim te. Prasac. Oh. Prasac. Ma nemoj, jeli, ma šta sada čuješ, jeli? Ajde da vidimo šta sada čuješ. Kako ti zvuči ova melodija? Molim vas, prestanite, gospodar Lošo! Malo sutra. Uživaj u muzici. Nemojte, gospodaru!